Evo ovde je bilo zaista par stotina ljudi i ja nisam imao prilike do sada da budem u Resniku na ovaj način da razgovaram s ljudima. Nisam ulazio u neka preterana obećanja zato što to ne volim da radim, ali ono što sam im obećao da ćemo pokušati da se posvetimo zaista svakom delu grada maksimalno jednako i ravnopravno i da ćemo pokušati, jer smo svesni da postoje različiti prioriteti i da nisu isti problemi i prioriteti ljudi koji žive u centru grada i koji žive malo dalje od centra ili nekom rubnim delovima grada. Resnik ima svoje probleme, Resnik ima svoje prioritete i ono što sam obećao tim ljudima da ćemo im se posvetiti u skladu s našim mogućnostima, ali daleko, daleko više možda nego što je to činjeno prethodnih godina. Zaista i u Srbiji i u Beogradu ne postoji ni jedna oblast koja danas nije daleko bolja nego što je bila. Da li treba da se radi više, da li treba da idemo napred, da li ćemo učiniti sve da u periodu ispred nas i Beograd i Srbija bude još bolji? Da. I ta rečenica koja se često ponavljala, dela govori zajedno možemo sve, ona zaista sada ima onda nekako punu dimenziju. Zajedno smo radili na tome da Srbiju učinimo jakom, modernom i uspešnom. Da Srbija bude na ponos generacijama koje dolaze još uspešnija i još bolja. Zajedno smo sanjali snove o jakoj Srbiji i korak po korak snovi su postali dela. A ta dela danas govore da smo uspeli da izgradimo na hiljade kilometara puteva i autoputeva, uspeli da završimo železničke koridore, da izgradimo nove kliničke centre, opšte bolnice i domove zdravlja širom Srbije, da kreiramo ambijent takav da mladi ljudi danas mogu da ostanu ovde, da ovde zasnivaju svoje porodice, da se zaposle i pošteno žive od svog rada. Danas dela govore jer se nismo predali. Stvorili smo stabilnu i naprednu Srbiju. Pozivam vas sve da na predstojećim izborima podržite Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku, da podržite mir i stabilnost, da nastavimo da radimo i gradimo, da nastavimo da napredujemo, da gradimo škole, vrtiće, bolnice, da nalazimo radna mesta u novim fabrikama, zato što zajedno možemo sve.